Lukaku je došao, tvoja on poslednja... Je mlad. Da, on je bio mlad, poslednje dve godine on... Što se tiče Suareza, taj dečko da nije imao tolike povrede kakve je imao, mislim da bi napravio ozbiljnu karijeru. Tu promenu pravca i tu kreaciju, ja ono, baš nisam video dugo. Što se tiče Lukakua, on je ovakav bio sličan i sa 16 godina. On je bio prvi strelac lige sa 16 godina. Njemu su i roditelji nenormalno veliki. Ja mislim da mu je brat najmanji ono, po veličini, Jordan Lukaku koji je igrao za Lazio jedno vreme. Iako je mlad tada bio, jako fokusiran, jako posvećen, dobar mentalitet, zdravo razmišljanje i jednostavno toga je i dovelo na nivo na kojem je sada.